Jel ti to snimaš za televiziju nešto? Ajde ljubite tvoj brat. Pa jel imate nešto tako da mi pitate i ovako onako? Pa možeš da nam kažeš zašto Romi vole zlato? Pa zašto vole zlato? Pa zato što je zlatno. A i tu se vidi, majko, koliko si jak, razumiješ, što ti kapital. Hvala Bogu imam kuće jedno 70 kila, toliko otprilike ima moja zlata, ljubim joj oko njeno kurje. Znaš, to ti je moć. I sad je to nekad bilo samo Ducati, lanci, ovamo, e sad kume počelo malo kamenje da dođe. Vidiš ovo, ovdje imaš malo briljanti, malo dijamanti, imaš mlevenu slonovu košću, pa to nema nikoga, to po narudžbini pravljeno. Šta da ti kažem, mi Cigani uvijek smo voljeli, uživali u to. Hvala Bogu, eto, ostalo još u Čukunde de nešto, ima se, može se. Rade, zašto vole Romi zlato? Pa, jer sad šala na stranu, zato što zlato kao zlato jedno od najplemenitijih metala, koje ne gubi vrednost, u stvaru samo se dobija, jeste da mi Romi volimo zlato zato što i pokazivamo svoju moć, svoj kapital, preko toga dobijamo i svoj autoritet i zna se ko je šta je, jer čim ga ima malo više, znači nije socijalni problem i tako to, jel? Uglavnom je to za sada jedna od najsigurnijih valuta. Ona se uglavnom pokaziva sva ona svoja moć, u stvari od čovjeka do čovjeka, jer tako i kaže koliko je nakićen sa zlatom, toliko je i moćan u društvu. Ja? Evo na primjer i ovaj Mercedes. Nisam ja to kupio ovako. Ne znam, nije to da se palimo ili šta ja znam. Jedino mi Cigani smo ostavili tradiciju i sa nama i za nama. Malo smo se reorganizirali, brate, nekad smo vodili mečki, sad je vozimo. Jebiš bo mate, došlo tako vreme. Dobar je i onaj BMW, ne kažem, samo ovo je moć, ne kažeš ja što je jak ko BMW, nego što je jak ko medved. Zato je mečka kraljica puta i ona će da bitne tako. Rade, zašto voziš Mercedes? Povozi Mercedes zato što je ovo, majko, najbolji auto, najizdržljiviji auto. Ima 300 konja, nekad sam vozio jednog, sad imam 300 konja i ja sam im komandant. Najmoćnija mašina. Da mi, smatr, ne znam koji zvoni, čekaj da vidim koji zvoni. Alo Miko, izvini, snimam nešto za televiziju, javi se posle, ej. Ajde, ajde, važi, ćao. Ima se, može se, hvala Bogu. Ovaj mi je za biznis. A imam i ovaj iPhone. O, što je ovo strava, znaš koja je ovo tehnologija? Ma kakav onaj što je napravio struju, ovo tri puta bolje, majko. Ovo je iPhone. A zašto ti služe dva telefona? Pa ovo je za biznis, ovo je ljubavni. Vidiš zbog boje. Šta da ti kažem, ovo koliko puta, ovdje možda si pravi gospodin. Znaš ono kad vidi ljudi da imaš iPhone, pa zoveš onako. Ej bre Miko, pa di si, evo te nemate na Fejsu. Pa tako možda se imaš taj Facebook, pa imaš YouTube, pa šta imaš, šta god hoćeš. Nosiš kompjuter za televiziju, nosiš sa tobom. Tako da ima se, hvala Bogu, može se. A imam ovu, ovo je samo moja zlata kad me zovem. Ovo je familijarno. Nije neki Nokia isto tako na dodirivanje, ali dobar je. Šta ja znam, može da koristi. Nego kaži ti meni kume, kakvi pitanje imaš za televiziju još? Možeš ako si potrošio pitanje, daj neko pod pitanje, što duži na televiziju to bolje je. Jel si bio možda na televiziji? Kako nisam, ne, bio sam jednom i u novine, dobro nešto smo radili ovako, čisto su nastavili da slikali, a da mi jebeš materi, meni mom kumu bio sam dva put na televiziju. A što kum? Pa i kum je bio sa mnom na televiziju onda, jebeš mu mater. Ali neka, dobro, ima, inače smo ovako, mislim, mnogo aktuelni. Ti misliš da ovo falš?
Pa ne. Ajde, ma, može, ako možeš da konzumiraš tu kameru malo bliže, pa ću da vidim. Šta sam ti rekao, ej. Jeste pravi. Samo ovo je ono za ne, da se ne zna koji je broj. Halo, halo, ej, nešto imam ovaj poz, ajde kasnije ću se javiti, ja. Ja, ajde, s iPhone-a, da, na iPhone, ja. Rade, reci mi zašto vole Romi iPhone? Pa, Romi vole iPhone zato što je ovo vrhunac tehnologije. Znači, ovdje imaš sve, da ga ne reklamiramo, i ovaj Facebook, i u stvari nosiš onaj mali televizor, nosiš kompjuter u malom džepu, ja. Znači, svjetska tehnologija, isto kao i svi drugi što prate, i što prate trend, što prate ovo, i nije ovo moda, ovo je potreba, ja. Tako da ovdje imaš ceo svet u tri prsta, ja. Hvala, gospodine.